Svrbeme zubi, svrbeme zubi, svrbeme zubi, pa šta da radim, ja sam mali pudlić, mene svrbe zubići, svrbeme zubići, svrbeme zubići. Aj smiri se, aj smiri se. Drži. Gledaj. Slomit će nogu Danijela, molim te. Nemoj da imam još u gipsu nogu. Spusti ga do. Simo? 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 Gdje si? Kakav bles. A buda leti. Nije. Ček, ma, ček. Ma, gde je to normalno da bude to budla? To ček, ma, da te češ. Gledaj. To je terijer. To nije uopšte pudla. Tebi nešto fali, daj mu bromaze pa. Jebeš. Daj mu četvrtinu. Gledaj. Da. Hoćeš da se smiriš? Zubi ga zazvi, gledaš se. Ja, zezaganj. Pa ozbiljno gledaš se, pa to je strašno. A! Stavi, stavi, stavi. Stavi. Što neće da zalaje neka kuća, pa kad lane, ono, on beži u njegovu... Zubi, zubi. Ništa drugo, zubi. Šta, zub? Pa i drugi kučići su imali zubi. Njega mnogo sam te zubi. Pa ima i baš metal, ima i guminu igračku, ima i ovo. Salto. Gde si? Simo? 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 On je ono ko baja kad je bio. Ni to ću, sad neću nikako ja hoću. Ne, kaže. Vidiš kako žvaće, pa njega zubi zezre. Pa šta da mu ranžam, dajde da mi jede. Daj mu nešto ladno da grize. Daj mu nešto ladno. Ima ono za bebe, ono za mrzlo. Pa ide bre Danijela u kuću. I onda mu daj ladno. I bebe. Ono, znaš li gel, ono, Simo. Kao gladali. Simo, ti si. Ja sam to pobacao i malo. Ma, nisi ti čitav. Ma, srbe ga zubi, bro, šta vam? Simo, Simo. Znaš ti koji su to problemi? To su problemi pred njega, to srbe. Pa nek uzme drvo, pa neka glođe. Pa daj mu. Pa, šta ne uzme sam? Gde je Marko? On je beba, ne znam. On je beba. On je beba. Beba. Svrbe me zubi, mama, kako ne razumeš? Mnogo me svrbe zubi. Pa nek ide, nek jede. Nakrljoše se, nakrljoše se. Pa jede ko mećava. Sad neće da jede, još svi došli.